Milena. U današnjem videu ću vam pokazati kako da napravite zanimljivu dekoraciju, to je uskršnje jaje. Napravit ćemo sovu. Za ovo vam je potrebno jedno ofarbano, iskuvano jaje prethodno. Potreban vam je biber u zrnu i ova folija od lekova. Foliju od lekova ćemo da iskrojimo. Izbacimo lek pažljivo napolje, da ne bismo oštetili plastiku koja je sa spoljne strane. Uzmemo zrno i beli papir. I lepkom zalepimo zidove ove plastike za papir. Sačekajte da se malo osuši. Kad se osuši, iskrojite taj deo sa papira. Evo ovako treba da izgledaju. Znači, ovaj biber koji smo stavili se kreće. To zalepimo na jaje. Dalje možemo da iscrtamo kljun. Možete markerom, možete akrilnim bojama, šta vam je lakše. I ovako izgleda naše jaje.